Poštovani gledalci, dobroveče iz Novosadskog studija. Drago nam je što vam večeras možemo predstaviti Jovana Jovanovića, poznatog beogradskog filmskog autora, koji je svojim filmovima najčešće uznemiravao publiku, kritiku i dežurne brižnike zadužene za idejnu čistotu našeg filma. Posle razgovora vidit ćete dokumentarni filmski esej o jednom našem bivšem istaknutom političaru. Druže Jovanoviću, vaš film je sastavljen uglavnom od arhivskog materijala i govori dosta otvoreno o jednoj do sada kod nas tabu temi. Da, ja bih samo htio nešto kažem podom vaše prve rečenice. Mislim da ste dobro precizirali poziciju jednog čoveka koji, konkretno mene recimo, koji jednostavno je pravio neke filmove inspirisan životom. Znate, ne mislim da sam ja sad nekoga uznemiravao. Jednostavno sam sledio prirodu medija, dokumentarnog filma, koji treba da bude okrenut prema životu. Prema tome, ja mislim da je život uznemiravao sve ove koje ste popisali i tu bi se još neki ljudi mogli uključiti. Jel? Život je uznemiravao i mi smo živeli praktično nekoliko decenija u strogo tabuisanoj stvarnosti. Jel? Mi ogromne, kao kažem, prostore života i drame života jednostavno nismo videli. U jednom partijskom sistemu, kad postoji kontrola, ideološka kontrola svesti, a mi smo živeli u jednom takvom, ajde da kažem i recimo Orvelovskom, jel, konceptu, onda jednostavno određene stvari vas nauče da vi zaboravite i da ne vidite u životu. A nažalost ili na sreću, čovek je takva biće, da kažem, koji može da bude naučen da ne vidi stvarnost. I veliki broj dokumentarnih filmova su bili u stvari socijalna konstrukcija stvarnosti. Ja, recimo, imate ogromni broj filmova o samoupravljanju i kad bi danas gledali te filmove, čudili bi se kako to stvarno se ne ponaša, kako su hteli ideolozi i kako su hteli ti filmski radnici. Imate ogromni broj filmova o bratstvu i jedinstvu. Ti filmovi pokazuju da smo mi najsrećnija zajednica na svetu. Ja. Imate ogromni broj filmova o Kosovu. Ja sam njih pregledao, pošto imam tu neke ideje. Poslednje vreme, molim vas, na Kosovo je najveće bratstvo i jedinstvo na svetu. Stotine filmova koji su jednostavno ljude učili da se tako... Imate, čitava naša stvarnost je bila tako preko filmova programirana da vam pokaže da mi živimo u najboljem od svih mogućih svetova. A jedan od ljudi koji je projektovao najbolji od svih mogućih svetova je bio Edward Carter. I, mislim, moj film, čovjek koji je stvarao sisteme, je film posvećen jednom segmentu, da kažem, revolucionog rada i dela Edvarda Kardelja, a to je stvaranje poslušnih podanika. Ja. Mi, sad, opšte mesto jedno da smo mi živjeli u državi koja nije bila pravna. Ja. Čim se sad zalažemo za pravnu državu, znači da je puno decenija smo živjeli u državi koja nije bila pravna. To recimo isto bi bila jedna heretična misao, jer pre možda nekoliko godina bi da se napravili dokumentarni film gde bi ljudi tvrdili da žive u državi koja nije pravna, ja mislim da bi čovjek čak otišao u zatvor. Stvari se jako menjaju i mi smo u jednom vremenu delimično je to sazrelo. Znam dosta situacija, bio sam u nekim konfliktnim situacijama. Delimično je to, mislim da je to jedna samo razvoj našeg društva. Da su došle neke generacije druge, a delimično iz jednog okruženja, jel? Mi moramo da se naučimo da vidimo stvari, da vidimo život, pa da vidimo čak i našu prošlost. Jer vidite, sve emisije i na radiju, na televiziju, novine, čime se bave? Mi smo recimo jedna, verovatno, čak i jedna retkih zemalja u svetu gde je interesantnije što je bilo u prošlosti nego što je sada i što će biti u budućnosti. Mislim da to dosta nije baš ni najlepši kompliment. Mi smo toliko opterećeni tom prošlošću, s jedne strane, znači istovremeno moramo tri segmenta da rešavamo. Rešavamo prošlost, rešavamo sadašnje, rešavamo budućnost. Što bi rekli u Englezi too much, jel? Ali očigledno su te neke stvari bile takve da bi sad imali nekakvu dobru budućnost, morate da ispravite neke stvari u prošlosti. I zato je to jedan esej gde se, jel, ponovo pokazuju nekakvi
rituali, da kažem ideološki rituali, koji su jednostavno ljudima zabranili da misle. U tim ritualima, to su različite prvomajske parade, različiti sletovi, različite radne akcije, različita samoupravna glasanja gde svi misle isto, svi dižu ruke, ne razmišljaju ljudi, ja? Gde nije bilo jednog građanina individualista. Ja? Mi moramo da pregledamo te sve materijale da bi se videli mehanizmi manipulacije, mehanizmi onemogućavanja slobode. A to kažem zato što u ovom sistemu još postoje ljudi koji bi ograničili slobodu. I mi se non stop susrećemo s tim nezgodnim, za mene jako nezgodnim stvarima. U tom smislu taj film mora da, kako kažem, destruiše jednu neslobodnu svest i da, kako kažem, stvori preduslove da jednostavno čovjek može da misli, jel, na jedan drugi način. Mislim da tu problem, to je jako veliki problem, pogotovo u nekim delovima naše zemlje. Recite, sa svim svojim filmovima imali ste problema sa cenzurom, raznim komisijama, pa da kažemo, telima i organima. Pa čak mogu vam reći da, nažalost, moram da kažem ovo, pošto cenim vašu emisiju i mislim da vaša emisija ima jedan autoritet i da dosta radite na nekim, kako kažem, osmišljavanju koncepta i australijskog dokumentarnog filma. I meni jako drago sam došao što ste me pozvali. Mislim da je i veliki broj filmskih radnika bio protiv, recimo, mene ili takih ljudi koji misle. Veliki broj filmskih radnika su bili ljudi zarobljenog uma. Ketmani, to je časno Miloš pisanu knjigu. I mislim, bez takvih ljudi koji su na svu sreću ili nesreću mediokriteti. Znate, bez takvih ljudi u različitim oblastima života ne bi jednopartijski sistem mogao da stvori tako disciplinovane ljude bez razmišljanja, znate. I to je, u stvari, jedan spoj mediokritetstva i nasilja. Dakle, niste mi odgovorili do kraja na pitanje. Kako ste vi doživljavali i savladavali sve te neprijatnosti? Znate šta? Dakle, ostali ste uporni i dalje ste nastavljali da snimate filmove? Jako je dobro pitanje. Jako je dobro pitanje. Znate šta, vidite, uzdahnuo sam sad Na jednom, imao sam retrospektivu filmova 85. godine u Domu kulture Studentski grad. I pitao sam se kako će ove mlađe generacije, jel? Da. Posle neki moji filmovi snimljeni pre 20 godina, pre 50 tako dalje. Ljudi su jako dobro primili filmove. I ja sam imao sreću da moje filmove dobro primi običan narod, tako da kažem. Znate, dobro prime publika, ali lično mislim da treba praviti filmove za publiku i za poštene kritičare. Mislim da tek u poslednje vreme mi imamo određen broj poštenih kritičara, da jednostavno naravno ljudi nisu mogli da pišu, znate, da to je bilo dirigovano. I prije kažem da ti ljudi, mislim, publika, mene praktično zanima publika, pošto ja mislim da je publika vrlo inteligentna. Ja bih se vratila još jednom na ovaj film koji ćemo večeras vidjeti. S obzirom na njegov sadržaj i na političke tokove u našem društvu danas, kakva je po vašem mišljenju budućnost i sudbina ovoga filma? Pa znate šta, verovatno u različitim, rekao sam malo pre, mi imamo dosta još nekakve inercije starog načina razmišljanja. Znate, verovatno neke ljude taj film iritira. Jer gledajte, jako je sad, i to je logično, znate, ja sam imao različite projekcije filmova i pre festivala i tako. Iritira u tom smislu što vide ljude su živjeli u jednoj zabludi. Čovjek ne voli da stekne to uverenje. Naravno, to možda i te srednje generacije. Znate, srednje generacije. Prošlo im je život u jednom gde nema pravi smisla. Ljudi neće da se... I u ovom filmu postoji još jedan nivo. To sam ja vidio iz nekih razgovora s ljudima. Dosta sam razgovarao. Prilazili su mi ljudi, znate. To je isto zanimljivo. Prilazili su mi, čak recimo na ulici mi priđu ljudi. Zanimljivo, recimo, priđe mi jedan student koji studira elektrotehniku. I gledao prethodni moj film Revolucija koja teče, nije gledao ovaj film, kaže, je li nastavak tog filma, a nastavak jeste, i čuo je, vidite, čuo je. Neko je gledao, pa mu je pričao. I to je, recimo, za mene najbolji kompliment. Ja ne znam tačno kako se zove taj čovjek. Recimo, takih reakcija. A moguće da će biti nekih, znate,
Ali čim vratite vi sa živom stvarnošću, vi uvek na neki način, kako kažem, izazivate nekog. Znate? I jedan, mislim da je Andrej Žid rekao da svaka autentična istina uvek napada. Pitam sve autore, učesnike ovog našeg ciklusa emisija, šta misle o budućnosti kratkometražnog filma, pa bi vas molila da nam kažete i svoje mišljenje. Pa znate šta, ja mislim da je kratkometražni, pre svega dokumentarni film, ja? Izuzetno bitna oblast stvaranja nekog novog duha, ako ste sistema vrednosti, ako hoćete ti nekog novog morala. Nemam i tu vremena, ali kada bi uzeli istoriju dokumentarnog filma, vi ćete vidjeti da 20. godina je dokumentarni film veoma jak u Americi, kada je radnička klasa pomoću dokumentarnog filma izborila sva sindikalna prava i ovaj status koji sad ima. U Sovjetskom savezu 20. godina je jako dokumentarni film, u Engleskoj 30. godina, posle rata u Italiji itd. itd. U svim, čak i 60. godina kada je kod nas bilo nekakvih otvaranja, početkom 70. godina, kada je bilo malo liberalizma, u najboljem smislu reći, jel? Vi ste imali jedan taj trend. Prema tome, uvek se pokazuje da sloboda u dokumentarnom filmu, jel, korespondira sa slobodom tog društva. Društvo koje vrši nasilje na dokumentarnom filmu nije slobodno. Hvala vam, Andrej Jovanović, na razgovoru i na učešću u ovoj našoj emisiji. Želimo i vama i vašim filmovima buduće puno više sreće i uspeha. Pa oni imaju sreću da su snimljeni. Hvala. Poštovani gledalci, a sada ćemo vidjeti film pod nazivom Čovjek koji je stvarao sisteme u proizvodnji Duna filma iz Beograda, koji je, kako reče jedan kritičar, potpisao večiti nestašni dečak beogradskog filma Jovan Jovanović.